surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. Pošto ste vi to tražili, sada ću da vam ispričam o svojim avanturama iz srednje škole drugi deo. Ukoliko nisi pogledao prvi deo, a ne vidim razlog zašto ne bi, prvo pogledaj taj pa se onda vrni ovde da bi skapirao celu priču. Inače, nakon svih onih sranja koja su se desila u prvoj godini, padoh sine ja prvu godinu sa 14 jedinica, od mogućih 16 predmeta. Zabetonirao sam ih samo tako i banjavam ti tako ja sad opet u prvu godinu, svi od mene mlađi, ja sad kao znam šta se ovdje dešava, kako stvari idu. Svi ostali puni elana, energije, naivni, došli iz osnovne, misle sad će ovo biti jedno divno iskustvo u kojem će da uživaju nesputano. Hoćete kurac? I ja sam isto bio rešio da ovu godinu započnem bez ikakvog problema, bez napomena, kečina, bez da se zameram profesorima. Ali kurac, moram ja da glumim opuštenog lika koji mora da bude smešan u celom razredu i da se pravi pametan i uvek nešto da kenja. Dođem ti ja prvi dan u školu, imali prva dva časa nemački jezik. Škola se bila nešto renovirala i u kabinetu do nas nisu bila neka vrata bila skinuta. Ja kao po pravilu zakasnim već na prvi čas jer sam gledao remaster epizodu Gokua u HD rezoluciji. Doduše, bio je to Pornić parodija gde Goku svoje lopte trpa u tuđe vagine. I bilo je zaista uzbudljivo. Film je kao imao radnju, imao humor, akciju, bogme, pa i dramu, hoće li joj ga šuknuti ili neće joj ga šuknuti. I tako utrčavam ja u školu, sudaram se sa nekom babom što čisti hodnike, umalo se ne okliznuh i naslomih vrat u školi dumrem. Tražim ja svoj kabinet, svi ulaze na čas, jedini ja, moron, ispasan, izgužvane majice, neočešljan, u žurbi sa vremenom da ne fasujem, prvi dan već neopravdani. Uletim ti ga ja tako u kabinet, dobar dan, dobar dan, ja sam Stefan Obradović, može li da se uđe, izvinjavam se što kasnim na čas, sve onako kulturica. Uđem ti ja, sednem u klupu i čas počeo, rekao sve super, ova godina će biti kako treba, bez ikakve frke. Ali džokana moga, krene ona da sere kako kad zatvori ona vrata od kabineta, više neće puštati nikoga unutra na čas. I ja gledam okolo, svi ćute ko pičke, reko, a ja da unesem malo smeha i elana u društvo. Dignem ti ja dva prsta, ona kaže, izvoli. Imam pitanje jedno, profesorka, a šta ako nema vrata na učionici? Krenuli svi da se smeju, ali krenula i ona da mi upisuje napomenu u dnevnik. Izbaci me ona sa časa, kaže, mrš na polje, ti ćeš da mi se praviš pametan. Izađem ti ja kuću, deću, odem u dvorište škole i tu naletim na ortaka nekog koji je isto fasovao prvu godinu kao ja, neki kolega. Počnemo mi tu tako priču o svemu i svačemu. Krene on da mi se jada kako mu riba neće da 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 je jebe analno, ono, između guzova. I krenem ja tu da ga savjetujem kao stariji kolega. Slušaj prijatelju, prvo treba da je sobališ u krevet i kreneš vaginalno, znači prvo joj ga liži, mislim u pičku, ne kurac. I onda kad se ona napali, šljuni da joj ga u vađajnu jedno minimum dobrih sat i po, da se onako premori dobro. I tu joj predloži analni. Nema da ne pristane u onoj euforiji, kažem ti ja, i ja sam imao tih problema. Znaš kako sam do jaja hteo da joj ga šljunem u anale, ali nije dala, kaže, bori neke pičke materine. I baš tu shvatimo obojica da sve to pričamo naglas baš ispred prozora dva kabineta i da na otvorenom prozoru dve profesorke nas slušaju na sred časa i gledaju u nas kao da smo prsli. Cepaju se ovi sa časa, tamo mi se samo pokupi smo i odosmo iza škole, lepte jebo, a si izblamire. Druga priča moje avanture pokazat će vam zašto je jako loša odluka da odlučite da kenjate u školskom WC-u. Bio neki čas, ne znam koji po redu, i baš pred kraj samog meni se prisere i to opasno. Ono, situacija, sine, pitanje života ili smrti. Znači, moram da kenjam, makar morao da dudlam iz nekog razloga nekom patuljku kurac. Bio sam na sve spreman, znači. Izletim ja sa časa, slažem da sam dobio poziv da mi nekog druga zveknuo kamion, nemam pojma, to je prvo što sam se setio. Krenem ja da razmišljam u onoj žurbi, nema šanse ja da stignem do kuće. Treba mi pola sata brat bratu. Ima da
se userem samo tako. Oko škole nema nigde da se iskenjam, rekao koga jebe, imam papira od onih sveski, odo ja da kenjam u WC-u u školi. Zatvorim ti ja kabinu, stanem na onaj jebeni čučavac ko da smo pioniri, jebote život, iskenjam se ja ko čovek, za sve pare, bato moj. Adrenalin se polako spušta, otvaram torbu da obrišem guzove, al kurac moj, nemam nigde sveske, samo dve knjige i časopis od pre 13 godina koji smo našli na času ispod klupe jer se u njemu vide neke sise, neke likuše pa crtali ljudsku facu po dudama i brkove na toj likuši, nemam pojma. Nigde jebenih sveski nemam, jebem ti kurac, tad sam tek shvatio koliko je važno da zapisujem na časovima. I taman ja ocepim iz istorije neku lekciju kad su ono roknuli onog kralja Aleksandra i obrišem dupe kad čujem neko uđe u WC. Sunce ti jebem u pičku, ima samo dve kabine, pet onih kuraca za šoranje, a niko to ne koristi. Čujem ja kvaku kako se okreće na mojoj kabini. Ja se držim uz zidove i ne dišem, sine moj. Nikakav zvuk da ne pravim, pokušavam. Padne meni i ranac na pod, neki lik to čuo, krene da se dere. E, brate, brate, neko kenja u školi, e, neko kenja ovde, brate. Krete da lupaju po kabini, ja čutim i dalje, rekao, jebem li vam rev leba u pičku, odjepte odavde, pustite me da serem. Nisam izlazio 20 minuta dok čas nije počeo i tu fasobah neopravdani dan mu jebem. Drugi put kada sam bio na času nemačkog, smorio se ja, sine, kao kurac, nikako da prođe. Drugog časa ja zakasnim opet nekih 5 minuta, a pošto me već je zamrzala jer ni da guknem nemačkoga ne znam i prvog časa u početku godine me izbacila sa istog, rekla mi lepo da ako zakasnim još jednom, neće mi dati da popravljam ocenu kod nje, a bio negde kraj godine. Ja kuću, šta ću, smislim neki maestralni plan. Kupim malo zavoja, kesicu kečapa, oblepim oko glave i uđem na sav, na čas sav onako šlogiran. Gledaju me svi, gleda me profesorka, šta ti bi crni Stefane, upitao na mene. Ja onako šepam okolo, prilazeći svojoj klupi, rekao, ma udario me kamion pre 5 minuta ovde ispred škole baš i dobro sam. Stefane crni, jesi li išao u hitnu? Pita ona mene. Ja njoj kažem, ma nisam, uzeo sam zavoj od drugara, zavio sam okolo, držat će valjda do kraja časa lepo. I pošalje ona mene u hitnu, ja izađem i odem onako ispred škole za blejem sa ortakom nekim. Pušimo mi cigaru kad nakon nekoliko minuta dolazi sanitet hitne pomoći ispred, izleću ljudi sine ku u Vijetnamu i ulaze u školu. Drugi ja gledamo onako koji kurac se dešava i tek posle shvatim o čemu je reč. Uđem ja u školu, profesorka me vidi, 20 minuta mi zurili u oči s onom lampicom da im pratim one prste kuda idu da provere nemam li neki potres mozga ili nešto slomljeno. Kad su provalili da je namazan kečap ispod zavoja, kečinu iz nemačkog nisam popravio sine sve do avgusta. Ako želite i treći deo avanture iz moje srednje škole, lupite taj like kao da vam je bivša žena i nadam se da ste uživali u ovom videoklipu.